Gdje god se pojavi atraktivna Teodora Džehverović zapali masu. Tako i posljednjih noći gdje je imala nekoliko nastupa na našem primorju. Mi smo se našli sa njom u Budvi, a evo šta nam je sve otkrila. Zdravo Teodora, dobrodošla kod nas. Bolje vas našla. Kako si spremna si za svoj nastup večeras? Tako je, spremna, pomalo umorna, ali se ne dam. Znaš, postoji ona izreka, nije mama, da ne opsujem sada, ovo je rodila, razumeće me ljudi, nadam se da me neće zameriti i onda ja samo i sebi, tako kad mi malo krene umor, ja kažem samo sebi to i dignem se, znaš. I onda odmah pucaš energije. Jeste. Pa šta da radim, mislim, definitivno nismo radili prošle godine i ovo mi je falilo i stvarno mi je bilo ružno da se ja sad tu kao nešto žalim. Međutim, čovjek kada se odvikne, zeznuto je, znaš, kada uđeš u štos, negdje znaš da te čeka. Međutim, godinu i po dana smo donekle kao odmarali, nismo radili, iako ja uvek kažem, ja sam psihički radila i bila non stop tu negde. Tako da nije baš da sam odmarala, ali ovo je bio šok kada smo krenuli, apsolutni. I sada onako, samo sam u fazonu da izdržim, jer mi je malo glas osjetljiv. I ne zato što sad ja pevam 300 godina, 300 sati, ne, nego zato što je problem ako glas ne odmara i ne spava, odmah ne postoji. I onda mi je samo to u glavi, samo to da izdržim, super. Reci mi, kod nas na Primorju, po Crnoj Gori, zapalila si sve diskoteke, klubove. Ja ne znam što se dešava. Kakva je crnogorska publika? Pa evo, ja sam pretprošle godine stvarno isto imala dosta nastupa u Crnoj Gori, međutim, ja toliko osetim da su ljudi ovo čekali i naravno i to sve, a i valjda, ja ovo kažem, imam tu sreću da me narod zaista voli. Naravno i moje pesme, slušajice i sve je to super, ali onako vidim da su kao srećni što su došli, pogotovo zato što je to mlađa publika, oni su negde najiskreniji, znaš, ono, nema stariji, negde se kao vode računa, izađe, ajde, čista radi reda da popije nešto, a mlađa publika, zato meni kažu kao, tako je, i kao, ja, šta ti kao pevaš tu deci od 15 godina? Ja kažem, ali šta je problem? Pa kada ste vi ljudi izlazili? Niste izlazili sa 30-35, tada čovjek treba već da se smiruje, a sa 15 se izlazi tada, ono, na mladima sve to ostaje, tako da sam ja mnogo srećna što sam idol mladima. Jer negde lepo je biti idol mladima, uvek pratiš taj trend, opušten si, mladi to vole, a opet kada je starija publika negde moraš da vodiš računa, tako da sam ja presrećna što sam idol mladima. Samo bih kratko prokomentarisala, zapravo tražila tebe komentar, da mi prokomentarišeš fotografiju na Instagramu prije juče ili danas izbacila i stavila si opis vezano svoje hejtere. Aha. Zanima me, pored toliko publike, znači svi znamo koliko ljudi te voli, prati, zašto misliš da i dalje posle toliko vremena postoje, ajde kažem, zli jezici koji pričaju loše o tebi? Postoje i dan danas. Postoje i apsolutno se ne smanjuje ni 1%. Mislim, nije sad kao da se ja nešto tu žalim, pravim od sebe žrtvu, ne. Ja sam sigurna da svaki pevač prolazi kroz to, neki naravno manje, neki više. Međutim, neverovatno je to da često nailazim onako kao NN osoba, znaš, kad uđem na Instagram i sad ono šaltam listom i vidim tako neke grupe, komentare, znaš, ne znam zašto ljudi imaju potrebu, konstantno je to što ti kažeš, posle toliko godina, mislim da sam se dokazala, da sam tu, da sam normalna osoba, da nema tabu teme, tako je, da nema skandala, da sam samo isključivo svoju karijeru gradila svojim pesmama, nastupima, tako što sam se obraćala ljudima preko društvenih mreža, fotografijama. Znači, isključivo samo ja, moje ime i nikad nisam išla tim putem da se kačem za nekog. Ja sam po zonu, da li je moguće da i dalje to traje, zašto ljudi imate tu potrebu. Međutim, znaš kako, ja volim da ljude demantujem delima, a dela definitivno govore umjesto mene. Ja uvijek kažem, te ljude ne možete naterati da dođu. Znači, neko ko želi da dođe, evo ti izaći ćeš jer želiš da izađeš, tako. Tako da, to je poenta cele priče. Ako vidite da je 300 ljudi izašlo napolje i da, ne da je izašlo, da nije moglo da uđe, baš neki komentar kao, šta se kao, ti si se uzvezila, napunila si, tu ima 100 ljudi, ja se mislim, druže, pa 300 nije moglo da uđe. Kao, ali to je ono što ljudi ne znaju. To su neke mane, ono,
misli ljudi kao sve lako, ali ajde ti, ja znam neke svoje ljude koji su fazonu jednom se slikaju sa mnom ili nešto i kao, da li je moguće kao ti hejteri, kao ja ne mogu to da podnesem, ja kao, nemaš ti pojma, znaš, nije to baš tako sve jedno da te stalno neko omalovažava, pljuje i komentariše u negativnom smislu. Kratko bih se isto osvrnula na tvoja dva hita, posljednje dvije pjesme koje si izbacila, Vu i Kučka, tako je. Koji odlično prolaze, hit ljeta. Da li radiš na nečemu novom, šta možemo da čekamo od tebe? Pa iskreno mislim sad sam fokusirana na nastupe, letnje turneja, onda američka turneja i čekam onako stvarno da vidim šta je to sljedeće jer moram da vodim računa i u ostalo mislim da je vrijeme da se ljudi malo užele Teodore u tom smislu. Da ono slušaju stare hitove i da bude baš to pitanje kad će, jer smo zaista bili mnogo vredniji bez obzira na situaciju i snimali smo, tako da mislim da je vrijeme da se ljudi onako užele Teodore. Ali nemoj da je predugo. Ne, nikako, taman koliko treba. Za kraj bi te pitala, da li si imala vremena da uživaš u našem primorju, da obiđeš nekoliko plaža? Jesam, ono, 2-3 sata, taman toliko da se umorim još više. Eto, ja, znaš, ono, umjesto da idem kao u hotel da odmaram, međutim, stvarno je greota da se čovjek malo ne osunča, da vidi more. Tako je jednostavno, tako kad sam već tu. Međutim, sunce i sve to, plaže, još više te umori, ali nema veze. Šta smo rekli na početku, nije mama. Da. Ja bih sa tim završila. Tako je, tako je. Teodora, ne bismo se završavali. Hvala vam najljepše. Hvala tebi puno.